Ajmo Brsik, šta me briga ti? Ajmo malo, znaš, digramo, ne. 20 ljudi na streamu, idemo i treba da bude 2020, 220, tako i treba. Hvala vam puno ljudi na podršci. Hvala vam puno na svemu, hvala puno što dolazite na moj kanal. Treba da bude 1000 ljudi na mom streamu. Ne 20, 1020, 2020, 100.020. Pa gde sada stanem je? Pa gde sada stanem kad sam ušao, kad sam upalio ringlo na dvojku je? Pa gde sada stanem je? Bacila je sve niz reku. Ja ne mogu to. Molim vas, zapratite našeg drugara Serbian DAVG na YouTube-u. Laufer, dobar jedan drugar, zapratite ga tamo. Više puta ga zaprati, nemoj da skidam kajš. Naravno, Grečko i Mečko, prijatelju. Grečko i Mečko, prijatelju. Čak i to da promenimo. Nema na čemu, druže moj, uvek. Tako se poštuju drugari. Naravno, uvek preporuka. Treba da nas bude milion. I to 2 miliona. Šta milion? 2 miliona. Šta jedna karta? Daj mi 3 karte. Šta milion? Daj mi 3 karte, bre. 3 karte da mi daš. Ko se s nama druži, život mu je duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Prepodne, samo prepodne. Sam mi to rekao? Nisam rekao. Nisam ja pričao o tome. Od kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja mene opija, hoćeš tu da mi prodaš? Jaj, pa kakve su ti to fore? Kakve su... Šta si to u meni našla, moja ženice? Dimba, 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 dimba. Vidi ovo šta zemlja koja radi, brati. Pa da li si, Dejane, vinklovan za ovu godinu, Dejane? Da li si, Dejane, vinklovan za ovu godinu? Da li si vinklovan, brate moj rođeni? Da li sam vinklovan za ovu godinu? Kakva pesma... Vidiš da stojim ko luster u radnji, nije ona jedina na svetu, prepodne. Pazi, nije ona jedina na svetu, prepodne. Grečko i Mečko, bre, prijatelju. I beče tvorica, da te zakucam. Grečko! Čak i ovdje. Stani, stani mala ti, ja ću te u pozorište voditi, prepodne. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to... Posle tebe nijednu nisam tako voleo, pa nemojte. Ali imali skjere, bre, da ćeš, da ja dovatim, zemljače, puca, sine, da ja dovatim. Sam, bre, doktor, bre, 190, 108 kila.